Ljudi moji, zdravo, evo sad sam izašao van, napapao sam dudam dudicu svoju, jel tako, dudam dudicu. Eto, ja ne znam kud sad ja opet idem. Možda ću čuti što mama i tata pričaju. I eto, ja gledam u tatu, nešto mi je čudan, a dobro. I sada idemo, imamo još vremena. Možda se idemo uređivati, možda idemo, a vidjet ćemo sve. A ja vas sad prepuštam njima. Eto nas ljudaki, idemo lagano. Idemo lagano mi prema frizerskom salonu Rio. Ne znam gdje je moja supruga, ne vidim je u špigol, čekaj da podecim taj špigol. Možda kako bude, meni je tu hladno. Mislim sam, neće mi biti hladno, ali nikak ne. Eto vidite, te ono radi. Eto, ja ne znam gdje su bili moj tata i mama ujutro, stvarno ne znam, vidim da su se pojavili, da su mi negdje već bili, ali eto, mi idemo lagano, povukao sam se termin, idem na šišanje, da vam budem lijep u kadru, mislim bi ja i prije sišao šišat, ali kažem mi tako kako je, i eto, i to. Lijepi dan danas vidi. Ujutro je čak bilo lijepo, ali je bilo dosta hladno. Tako da... Eto, a mi... I onda sam ja skružao da nema više interneta. Da. I sad koliko će to mene mjesečno koštati? Moram platamo na... Eto, vidite kako moja supruga... Mislim da 23. Eura i nešto. A dobro, da, i onda kad odpiješ ono i njihov što si u mozaiku, okej će biti. Krenemo tu, jer tamo ne vidimo. Što mi pokazuješ Ivan? A? Ha? Što mi Ivan to pokazuje? Jel? I tako. Vidite, ljudi, planiramo se uskoro vratiti u naš stan, zajednički stan, i pomalo uređivati svašto nešto. Pripremati se za Uskrs. Da. A onda u korizmi malo i postit možda, vidjet ćemo sa kako. Postit, ma kako pošteni, daj. Daj me surine i pivce da živce i dobro. Korizma bar jednom u tjednu moraš postit. A na veliki petak ti obavezno pošteni, ne znaš. Kaj ću, biti na djeti. Post nije djete, post je. Jedan put ćemo u danu da sita na nje, sad dobro, mi tako cijelu godinu pošteni. Pa da, eto vidiš. Da. I praktički mi nije, za zadnje vrijeme mi jedemo pravo. Da. Pa cuj, Bože moj, da imališ. Eto, ljudi, tu moj... Ej! A vidiš, pametan je ovdje. Samo ja i niko više. I tako, ljudi, tu moji dragi. To je bio jedan veliki pas. Da. Može pored glasa. Da. Ja. Mislim što ne nama poznati pas da iz Jurija Vesibora. To ne mora biti, ali je isto pas. I tako, tako da. Da. Kaj sam sad na papo, promijenili smo mi talenče. Da, bio se pokakao, popiškio. Oho. Pa da, ono. Ono kad se probudio, baka mu je promijenila pelenu, nahranila ga. I onda, ja nikog stavit ovo, pa stavim pa
pa padne jedna strana, pa nikak staviti košano, pa, pa već sam ono, poludila. No. Pa ne moraš ljubelju loditi, imaš mene i... I tako. Eto, sad... Ovaj... Tako. Joj, meni. Kažem, gdje ti je to? Eto, radimo, radimo i samo radimo. I tako. Ovaj dan treba otići vidjeti u taj holding, taj smeć. Ja nudim. I da to nismo dirali, šta? On možda i bilo kad tako. Ali ne znam da znamo koje godine, znala bi da je, nije, da je nešto ali, pripisano. Gled, redovno je sve plaćeno. Da, sad ovih. Pa dobro, i smeće smo više manje, ono, koliko smo uspjeli plaćati, plaćali, ali, ali smeće nikad da, smeće se ne može isključiti. Da. Ne, nije će. Sve, kako, što, kuć. Ja sam mislila da ono opet radi prvi rad novac. Da neće dada, onda ono nego... Da idemo to vidjeti, a ja sam čak razmišljao. Onda vjerojatno ona pretpostavlja šta će odgovoriti. Da će odgovoriti da se to mora platiti. Ne, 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 ja ću reći da hoću vidjeti dugo. Od kada? I lijepo ću reći. Dok je bilo na mrtvoj ženi, kako nema ničega, nema ničega. I od jedan put plus. A pazi ovog. Vidi ovog invalida. On se lijepo parkira. Ma šta njega briga što neko... Oho, hitno, što to? Pa ništa. Šajba mi je ono... Moram kad dođem doma, ovo tu šajbu urediti. Tako da... Koliko godine nam je baš ono... Vraćamo se. Baš lijepo. Kod vake ovih dana, kad, pa kad se kaže da se uspjelo vraćamo doma. Sad ti malo žao. Da. Pa je. Znaš koliko ti to puno pomogu? Znaš, ne moraš kuhat, ne moraš ovo, dođeš u gotovom stolu, dođeš ovo, je. Stvarno, pa je, je. Ne vidim koliko sati. Ola, da, dobro, ti. Ovo je baš lijepo zagrijano. Pa je, lijepo je, da ti še. Ono kad dođeš u hlad, onda, onda za... Onda, onda za plus. Tako da... Ja ne kažem, lijepo je kod mame, ono... Dođi s gotovom stolom, oko mala mama brine, ono... Praktički tebi su ruke... Sad sam se raskutirala ako gledam telefona. A ne, vidim kaj... Ja sam ono, počeo ono, danas ću sutrčiti, pa sam na kraju nisam... A ja ne znam kaj te vi dvije čekala, mi nikak nije jasno, to ste se mogle odmah. Jer ja sam i najavljivo i zaruka s tobom, i djete s tobom, i brat s tobom, ne znam. A gledaj, ja ti nisam čovjek da će ja nekoga nešto prisiljavati. Ne, nego ja sam ono...
Da, što na kraju nisam... Pa na kraju ti znaš šifru mog mobitela, mogla si sam, piše malo. Dobro, nisam baš ono da... A riba s upucom. Znam da jesi, ali ono nisam baš da sad kopam po mobitelima i... Riba s upucom. I ja se ne bi osobno ništa ljutio. Ja se ne bi ni ljutio ni onaj dan kad mi se strično zalazila u gostu. Javila si se, okej, okay, rekla si mi, zvala te Valerija, ona ti je pred kućom. Ovo, ja bi ti samo rekao na to, okej, okay, ne znam, izađi malo van, priče samo da ja pređem u sobu i da se je uvuče. Da mi ne vidi baš vola. Ja kažem, ja želim da... Mi kišemo, pa je to da... Mi da. Helikopter. Helikopter, a? Policijski bi bio plan. Policijski bi bio plan. Da. Dugo nisam helikopter vidjela. 100 godina. Da, da mi je danas kad su oni, kad su euri dolazili u Hrvatsku. Je. Teori, no? Teori. To je jedno. Ja sad budu zaspao do salona i onda ćemo te opet morat prebudit. Ajoj, baš mi je žao. Da. Baš mi je žao. Svaki put me budite, baš najbolje mi se ne hvati, a vi me prebudite. Mi se sve. Da, da. Ja se ja vama. Nažalost, no, mi život baš nije uvijek te. A nije, da. Da. Nije mi je da kažem, jednostavno ono. Eto, sine, uživaš s nama, te opet guza radi. Ha? Ajoj, ovo sam... Evo. Tako se pokakali, pa ti što mi je pjerno, ne ovom radi. Pa te nema dola ništa. Nema. Kako ne, da vidim. Ima samo maramici, da im volimo tu šta. Jebem ti sad ako... Au, p. Nema ni tu ništa. Ne znam kje ti se kaže. Je, kad je... Trčite, trčite, žurite se, žurite se. I mogla sam ništa se sjediti. Dobro, koga nema ni sljuditi. I devet na uko. Sve je ovdje. Čas će biti dok ne znam što. Pa da ih vratimo doma na kofi i možemo postavno da dođe. E tako se ima. Tako da kažem, ne znam. Pa dobro mi je tvoj ujna. A, kaže, sve je to staro. Pomalo sve radi i to veli, a rad.
tako, sve to radili to vele. Nema to. Lijepi dan u Zagrebu. Eto. Nije ima mani mi hladno za glavu. Čekaj da skupim ovaj. Tako. Eto. Pa da, ti bi spava, ne možeš da ti ide se od ovog. Uleži se. A da nije neka tekna da? Kanal jako dobro izgleda. Sad nismo opet vidi, opet malo imamo. I bit će dobro. I onda pustimo, ne znam, onaj vikend zvikne. Da, shvataju tek. Shvataju tek. Pa viš da okreći prema nama, majke. Svega. Ja mislim. Velika osoba. A traži tebe, no? A daješ. A tebi, tebi. Kaže mene, još bi ja bila unutra. Ne bi mogla pobjeći. Mislim, ako je politiko. Pod uvjetom da je policijski helikopter bio. Spavalice, kako vam? Šta je bilo? Ja čujem. Ja vidim, ali ćemo moći preći, moći ćemo. Ivan, laki si se ne uzme kod pojaču. A ovdje mu je zadnji zavrano. Da, pa znao, pametan je. Pametan. Kaj, nisi danas da se tvoje za šetno? Nekako mi čudno izgledaš.
kaj se ljudiš, Zutko mali. Lijep je dan i nije tako hladno. A ja se tako nekako poskoro osjećam, pa dok se nisam da se spavio. Da. Sličak tramvaj i doviđenje. Ne treba šmi. Ovo je druga strana. Lepić. Lepić, lepić sve. Lepić. Idemo dalje, da iste pare. Da, da, da. Znači da će tvrtka mirni, ima videa, ima svega. Dobro, neće se rotira. Neće nam pare ide. Šta je bilo, ljubav? Šta je bilo? Aj, kaj se ti zame, te spustao, aj? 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 Ne znam, razmišljam se kuda vam cijelom. Vole bi negdje otići, ne znam, tipa Varaždin, tipa... Makar bili smo pa mi sad bi volio, ne znam, otići negdje. Znači neki apartmančić. Đakovo je do njega predaleko, to nešto. Je da je lijepo, imate tamo materijala za snimat, ali ne bi išao za sve, ne za kao snan bilo. Ali... To je ono... Vjerovitica je lijepa. Zašla van, oni su vidim gdje su. Ha, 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 jako puta. Ma, pa da. Je? Eto, ljude, kako ste zaboravili, mi idemo prema... Na šiškanje. Da, idemo se šišati. Tako da... Eto. Šiša, šiša, da. Ja mislim, što je bilo? Ja li sutra imamo razgovar, jel da? Aha, pet. Ok. Gdje ste svećeniče, ja vas trebam. Ja budem ići. Ja budem ići. Da. Sam mene brija s ovi vozi. Ja budem malo mrdom. Što gledaš malo? Kaj ti nije lijepo van? Lijepo odiše svježi zrak. I dobro. Ne znam.
ne bi u Krapinski, toku smo bili nekakvi apartmani, pa tamo hoćeš potići lijepo na akvalive, na kupanje, onoj vodeni planici, ovo, to je ono za dušu, znači. Ja bi se baš nauživo, baš bi se napucao energiju. Pa dobro, gle, ne bi ja išao sad tjedan dana, ali jedno četiri dana maks, okej bi mi bilo ono, da se svi relaksiramo, kužiš i da malo neke stvari se posložimo u životu, da nam je lakše, kužiš i da je nova godina pred nama i sve da znamo da iduće budu za ovu godinu, nismo šta smo, ne da mi kužiš idemo na ovu. Kužiš? Da ti od prilike imaš nekakav plan rada. Kažem, mi smo se puno i ja i drugi, okej, predali smo vam i drago mi je to, nije mi teško i sve, ali mi kužiš. Nama su bili motori upaljeni ko tramvaj i čovječ. Kužiš, i onda on. Tako da on. Što je bilo iz mene? Oni su sigurno nosili, ali malo je sad tu takav je. Diga. Ma ja mićem guza. Da mene briga. Da. Lopam rukicama, capicama svojim. A sad je baka tek doživjela kako je meni. Te znaš, gura on meni. Znaš, gura meni. Kaže, gura on meni. Do ruba, kaže. Dva sreća što imam stranica. Aha. A ja kad to nije želim ko da pričam babske priče. Ja pričam babsku priču. Ega. Pa nemam ja niš protiv kada mene gura. Sve to meni je okej, ali. Da ti imala praksa. Dobro. A radila na drugom dijelu. A radila na ovome, na donjim sveticama. Pa ti to nije sjedište dobro? Ne. Ovo je dobro za sebe, ono je dobro za sebe. Da, da. Jeba, a kam ti beziš? Ja te ne vidim u retrovizor. Viđa te mali Ivan gleda. Jel sine? Ja tebe tata gledam i gledam i mamu. A znam.
Wait. Wait. You're on this nice side. Иванем, ты уже ваш самый. Сейчас шутим. Я глядам. Мудро око. Тати... Поглавица мудро око. Односно, остро око хочу да ти оглядеш. А ти? А поглавица мудра глава. Па је, да. Pa čuj. Ako sokolovo. Da. Ja, ali ne znaš otkud je taj lik. Iz koje knjige. A iz koje je? Posljednji Mohikanac. Dok su, koje se zove, taj oko sokolovo, njega su odgojili Indijanci. Mislim, njemu, mislim da je... Da su upali u njegovo selo Indijanci i ubili mu roditelji i onda su ga odgojili Indijanci. Ma ja sam ti... A bio je više puta i film. Posljednji Mohikanac. Ja sam ti više elektroničar. Mene ti zanima elektronika, snimanje, montiranje. Ja sam ti to. Pa dobro, ali moraju te malo zanimati druge stvari. Ne samo jedna grana. Pa čuj, jedna grana. Jer to vidiš, sa jednom granom ja preživljavam, mislim preživljavam. Zarađujem. A čuj. I taj sad je malo še zapakli. Zapakli se. Smrdi. Smrdi, užasno smrdi. Mali. Ovo je zastavljena. Ovo što se meni. Što je radite. Nije ostalo. I sad ću jako još kad ne provoditi. Da. Da. I ću jako još. Najprije mi kažete spavaj, a onda me budite. Ja mislim da ću ja morati dignuti košaru gore. Da, dignuti košaru i ja ovo spustiti. Gotovo. Možem mobitel. Život je pjesma. No, ne znam. To ti je tako. U životu imaš i uspona i padova. Što bi ovi reći. I zato se moramo držati jedno drugo. Da, kao što je rekao svećenik. Najprije vas dvoje, onda djete. Jel djete je sretno, ako su roditelji sretni? Tako je. I zato ti ja to uvijek manifestiram. Budemo ovako, pa budemo ovako. Pa ima to tako, pa to treba napraviti tako, pa ovo. Znaš, i kad smo ja i ti sretni, onda i ono može biti sretno. Ja tebi nizim govorim loše. Uvijek ti kažem sve najbolje. I mama ti kaže sve najbolje, ovo ono. I sve, tako da on. Da, da. Da, da, ne bavim ono. Sve ti je to. Kruk sa 7 kora. Ajmo što sam sad jedna luka.
Pa imaš samo pipu u frizerskom i nagim se popim su vodu. I dok ne plate račun ništa. Dok se popim. No nemaš mi taj stvari nego vidiš da je rezol sad. Da, sad je skoro slučilo. Najdje. To vidiš nekad tako napravljeno, to je sve ulice ko sebi mi svome. I to je onda i onda se nije tu noći. To nekad tako nije bilo kulture. Ma grad, samo te. Daj. Parkiraj, ma nema veze što auto viri jedno 5-6 cm u traci, ma što. To je tako. Ja znam da sam se ja prije nekad znao tu malo provozu bicikl. Ma to je bilo. Bože me sačuva. Pa dobro, da se ovako stambene zgrade ne možeš se drugačije parkirat nego kako možeš. Kako imaš parking. Pa dobro, ajde, ova stambene zgrade ima svoj parking, ali recimo sad ove koje nema. Znaš, ili manja kvadratura zgrade se radi ili se radi ispod nje garaža ili nešto kužiš. No nešto radiš ono ko, koji kod nas u ulici, tamo se vode sa 120. I nešto neko ne vidi, bubne te krivo i šta. Ko će biti odbog? Mislim kao što se po Bukovačkoj vozi reli. I motori da. I auti i svi. Onda se čude kad netko strada. I šta sad? Šta kad ja sad radim? Kako imat ću? Šta da ja sad radim? I to, baš pred Salon. Skoro. Salon je tamo malo više. Ljudeki, mi zatvaramo ovaj video, da. Zato se vidimo u sljedećem. A do tada budite lijepo pozdravljeni. Eto, dragi naši. Mi smo sa šišanjem gotovi. To jest, suprug je sa šišanjem gotov. Mala se počeo plakati. Opet, ali mislim da ćemo ga sad... Možda će se sad umiriti kada će ti vibraciju i to. I sve to. Da. Dobro, idemo sad polako šetnjem do doma. Mislim, da. Bar pokušat. Pa koliko uspijemo. Da. Možda će to biti to ti. Eto, ljudeki. Da, pa koliko sad, pa nije još vrijeme za jelo. No nije. Tako nam. Kad je pol 11, pol 12, pol 1, pol 2. Ha, ha, ha. Pa ja sam te tu, nije ni jedan. 12.20, a dobro. 12.20. Pa tam onda dođemo doma, ja parkiram po kolinicu, zavljeno privremeno. Odnemo gore, presučimo ga, nahranimo ga i to je to. Da. I to je. Nek se malo zaspava, stignemo. Ha, ne stignemo kad se da se još relativno brzo spusti mrak. Ako hoćemo pa prije mraka stić doma, da ga baš u mrak svaki put ne vučimo van. A ne znam. Pa sad je dobar komad napravio. Danas bi mu bila dosta šetnja. Ujutro otiš, ono praktički ajmo reći. A dobro, ajde da. Kasno ujutro otišli i poslije podne se vratili. A dobro, može i to. Pa ćemo onda sad ići pješice i... I to je to. Da. Jega. Tako se svi čude kako je kod nas doma. Ja ne kažem da to je ujna je super i daleko. U toga sve ono, bam, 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 bam. Ali ja ne znam. Ali možda je neko prigovorio, čuje, oni imaju kanal. Pazi što radiš. Ja mislim da je zato Paola bila i ljuti, ja mislim da je nas i Paola bila. Možda ne kao pretplatnik, ja mislim da nas Paola bila. Pa je prigovorila, već je par puta varla čula da smo nešto govorili, možda ono koji put
A možda se na kraju prihvatila, ko će znati. Da. Ma nemam ja niš preko nikoga, ali kužiš, daj ti me... Nemam ni ja, samo kažem. Kužiš, ja imam svojog... Možda je to diglo žice pa je dojurila živčana kod nje i zato je rekla, možda i je doživjela živčani slom, pa je rekla susjeda Marica. Ne kažem. No, znaš šta, svi si mi petimo tuđi život, ja ti, zato ti ja kažem, ti imaš mene i sinje. Ono je ono što po mi lupalo i da, da je vikalo da. To. Ali sad ću ti nešto... Pa pretpostavljam da je to, ali ne mora biti. Da, sad ću ti nešto drugo. Ti imaš mene i sina. Ja imam tebe... Mi idemo preko zebre. Pa idemo, gledaj, ne znam gdje je zebre. Tamo smo trebali... Pa trebali smo. Baš ovdje smo kružili tog danas, nešto... Pa neće. Skupilo. Neće, tu ćemo... Ovaj... Ti imaš mene i sina. Ja imam sina i suku. Sve zajedno... Imaš svoju, moju mamu ili večerku kako ti god hoćeš to nazad, ja, on ima babu, ja imam mamu. Sve se možemo, nas troje kao tim radimo ko tandem. To ti je veliki pogodak u sredi. Nama pored ne treba više niko. Koji susjedi, koji bakrači, koji bilo šta. Mi smo ljudi koji se znamo organizirati. Pa dobro, ali nekad ti dobro dođe da ti bude susjed. Je, ono, samo pomoć. Normalan. Da. Samo normalan, a ne da on preko tebe vrši silu na drugoga. Ja volim susjedicu, ali uz neka poštovanja. Ja ne volim ljude koji preko mene vrše silu na drugoga. Ti ako imaš protiv nekoga nešto, izvoli, znaš gdje mu je adresa, evo ti broj telefona i s njim stvari raščistiti. To isto kao da ja sad ne znam, vršim pritisak, no, recimo preko susjeda da susjeda, ne. Ja kad ga vidim, susjed meni se zamjerila to i to, to i to, vama krivo ili pravo. I to ti je to. Ali Bože moj, šta? Ne znam, ja... Jednostavno... Ja proučavam i da ću. Tako da ne znam. Pa mislim da on nije gladan. Ma nije, pa ne. Pa se tako potrignuo dva puta pa... Pa nije. Pa će biti malo vanje, prošetat će se. S nama mi ćemo se popiti kavicu. I što, ne znam ako... Opala. Opala. Što je bilo? Što je bilo? Što je bilo? Ova da je glavica malo čitrna pa ga ne bolila. Kako si se zaletio u... Da. Kako si vidio okolica. Ma sad će tata nježni voziti. Tata bude nježni voziti. Tata bude nježni voziti. To me problem, ako se mi učinu. Pa dobro, gledat ćemo u tramvaj. Otvori slobni i bok. Ok? Da će on miran, sve ok. Bilo. A što ti ljutimo? Ljuti da se ono ti prebudio, je li tako? A čuj! Pa ljube moja! Dobro, sad ga i... I Vjena nigde sad, sad ga nećemo jedno vrijeme vući u salon. Da. Tata ti može ide u salon svaka 3-4 mjeseca. Ne, pa drugi put ćeš biti kod ovoga... Kod bake ili će baka biti kod nas? Ja ne znam, još ko ide tu, ne ide. Da.
Може би, може би с бако да будем решили. Да. На сишкане. На сишкане. Да, да. Не знаю. Ja moram biti vani. Pa moram. I drago mi je to. Samo šteta što više nema toliko parkera. Uvijeli se na djecu. Pa ima i na Jarunu. Ima se u Macinu. Mislim da ima i na Bundesu. Konj moći se na Jarunu. Kaj ti si, konj popio na glavu. Da. Aha. A mogli bi te ruku zakrpat malo. A mogli bi. Im ti je dosta doleže, ti bi se htio nogi. A, sad idemo dosta. Dugo. Da, sad ima dosta dugo, ne znam. Koliko je to pametno. Što? Što je bilo? Ti bi se nosio, ja to znam, ali... Oho, kišina. Da će tata probat tu njezni stić. Evo ga. Kaže, smiješ ili plaćaš? Pa to mi više izgleda kao da to smije. Ne se ti smiješ i za dude to. A nije, plaće. Možda nam pokušava i da je nešto. Može bi da mu i ovo smeta. Hoćemo li da to mogu probat, ali... Da, iza, ostavi malo vidu. Evo ga. Da ne moraš stalno gledati. Da stalno ne moraš gledati iza leđa mene. Čekaj. Ajde. Čekaj, ljubav, nemoj to ne znači da ti moraš ući pogasiti. Eto, ljudi ti mali, ako su truli kao što vidite, ovaj plako, jedno vrijeme će ga nositi, a onda ćemo kroz kraj ga staviti polica ili što sutra ga bude odredila. I... Idemo do Meka, idemo do Meka. Sad je mira? Da. Ali, ti se onako počne trzati, treba u kolica na to. Dobro, pa zato je tu kolica tu. Da se ga vozi. Da, nije lakše. Da. Pa 7,5 kila. Nije više od 5. 7,5 kila. Pa znam. Da, da on. Evo vidite ta hitna. Koja mi je uvijek hitna. Thank you.
ljude koji imam novu frizuru. I kucali da mi nova tramvaj ili... Ne znam, pet ti planiramo. Pa dobro, idemo na tramvaj, da vidimo šta je. Možda se i... Po mene neće moći šta kao tramvaj. Ljudeki... Dobro, neće. Ljudeki, mi se vidimo u idućem videu. Pozdrav, šej, vlad, i sve ostalo.